Danas težak poraz Radničkog ovdje u Slanoj Bari u Novom Sadu. Baš kratak komentar utakmice. Pre svega čestitke poraz Proletaru na zasluženoj pobjedi. Mi smo danas odigrali utakmicu ispod nekog našeg nivoa u smislu neke discipline defanzivne koje smo trebali ispoštujemo, pogotovo kod prekida. Proletar je jako opasan u prekidnim igre iz kornera, auta i svih tih stvari. Znači, malo ne smo primili jako naivne golove. Znači, da komentarišem podelu kartona, već u 20 minuta smo imali 4 kartona, smo morali da vršimo 4 prinudne izmene i tako dalje i tako dalje. Ali, kažem, rezultat je realno previsok, s obzirom na zbivanje na terenu. Mi smo u novom gostovanju stvorili 3-4 100% šanse, nažalost mi smo promašivali, oni su davali i onda na kraju se ispostavi da doživiš ovako ubedljiv poraz. Tako da, kažem, moramo ovo što pre da zaboravimo, da se konsolidujemo, da nastavimo još jače da radimo i da probamo da već od sledećeg kola dolaska Bežanije posvetimo maksimalnu pažnju, da probamo da popravimo ove nedostatke koje smo danas iskazali.